Profesorka, evo imali smo priliku da obiđemo kabinet, hemijski kabinet i laboratoriju. U poslednjih nekoliko godina i direktor nam je rekao da je posebno bačan akcenat na opremljenost ove laboratorije, s obzirom da vi pre svega edukujete hemičare i da su njima zaista potrebni adekvatni uslovi ne bili što više znanja stekli u ovoj školi. Kažite mi, šta ste to ovih poslednjih nekoliko meseci dobili i čime ste oplemenili laboratoriju i koliko je to vama negde upotpunilo nastavu, koliko vam je olakšalo posao? Pa dobro, sada ne bismo mogli baš da kažemo poslednjih nekoliko meseci, ali poslednjih godina, zato što su ti aparati izuzetno skupi, jer to su aparati koji se koriste pre svega za analizu u fizičkoj hemiji, a to su stvarno skupi aparati koje nije moguće baš tako lako i nabaviti, da kažem, sve odjednom, ali mi smo se trudili da eto kada smo koliko u mogućnosti opremimo našu laboratoriju, na primer spektrofotometrom, pa je nabavljen ABEOV refraktometar, takođe postoji i ručni refraktometar, imamo nov kolorimetar, onda polarimetar, sve su to znači instrumenti koji su sada mnogo olakšali te, da kažemo, laboratorijske vežbe koje se rade u fizičkoj hemiji, pre svega, jer opet kažem, ona je, da kažemo, izuzetno specifična po tome što se sve zasniva na tim nekim digitalnim merenjima, jer se eto sve više naravno i posvećuje pažnja tome o savremenjavanju nastave i naravno to su neke moderne analize gde se pomoću tih aparata znatno unapređuje kvalitet i rada i obrazovanja u školi. Sada pretpostavljam da je potreban i neki period adaptacije da najpre profesori ovladaju rukovanjem tih aparata, naravno, a da se kasnije negde i učenicima omogući da probaju, je li tako? Tako je, tako je. Mi smo imali evo, više vrsta pehametara, samo da kažem, na primer, jer su to uređaji koji se vremenom i kvare. Tako da svaki put kada dobijemo eto i najprostiji pehametar, da tako kažem, uvek je on nešto drugačiji, drugačiji princip rada nego one koji smo pre toga imali, tako da uvek se proprate ta uputstva, sada pre svega uz aparat uvek ide i uputstvo za upotrebu, a onda i naravno tu je internet, pa uvek, znači, da tako kažem, i mi se edukujemo i da kažem obučavamo za rad sa tim aparatima, a kasnije i deca. I na kraju, dolaze nam gosti iz Bugarske, ako mogu tako da kažem, u aprilu ih očekujete. Hoće li i oni moći da negde vide kako vi to radite u laboratoriji? I ako mogu slobodno da kažem da je ova laboratorija sada jedna od najopremljenijih u ovom delu Srbije, je li tako? Pa dobro, ja sad ne znam, mislim da jeste. Sad ne mogu da kažem baš tačno u kom delu i koliko, ali stvarno se trudimo i od aparata mogu slobodno da kažem da imamo te instrumente na zavidnom nivou, možda u odnosu na druge laboratorije. A inače što se samih vežbi tiče, pomenuli ste gosti iz Bugarske, mi se uvek trudimo da te neke njihove zajedničke vežbe sa našim učenicima budu radioničarskog tipa, mada naravno uvek im prezentujemo i rad sa tim aparatima, ali pre svega je nešto gde i oni sami mogu, znači, da učestvuju, dobiju određene analize, pa onda zajednički malo to bude i takmičarskog duha i takmičarskog nekog, da kažem, organizovanja tih vežbi, gde oni međusobno se trude ko će pre ili bolje da uradi neku analizu, kao što je bilo prošle godine i to je njima bilo vrlo zabavno. Tako da, eto, trudimo se da i njima to prezentujemo, ono što mi radimo u školi.